Možemo mi da imamo različita mišljenja, ali zakon je isti za sve. Prema našem zakonu o obligacionim odnosima, banke imaju pravo na glavnicu i na kamatu. Ljudi, valutna klauzula je prema našim pravnim propisima nedozvoljena. Vi to morate da razumete. Mi smo trebali da menjamo zakon da bismo tako nešto omogućili, pošto nismo, šta da vam radim. Zato je kod nas još čistija situacija, jer vi malo pre ste rekli valutna klauzula postoji svugde. Postoji u Poljskoj, postoji u Mađarskoj, postoji u Austriji, Grčkoj, Sloveniji i u celoj Evropskoj uniji. Postoji. I kako su njihovi nadležni organi, mahom sudovi, rekli da krediti indeksirani u švajcarskim francima ništava je valutna klauzula i smatraju se kreditima datim u nacionalnoj valuti i to je to. Vi to morate da razumete, znači da postoji mogućnost za rešenje. A kod njih je to bilo dozvoljeno zakonima, a kod nas nije. A oni su imali samo da su ti ugovori nelegitimni i nepravični i postupili su na osnovu tog instituta. A mi imamo i da su nezakoniti i nedozvoljeni. Da je kredit isplaćen u evrima, da je kredit isplaćen u švajcarskim francima, vi vraćate u valuti u kojoj ste primili. Drugo, valutna klauzula se i kod nas odnosi na upravo međunarodnu trgovinu, na trgovinu koja podrazumeva kupovinu roba i dobara. Ali ovde je kreditiranje građana. Znači, molim vas, zato i ovo jeste pravna stvar i pravno pitanje. I nije tu stvar kako mi sagledavamo ekonomske tokove, već kako ćemo primeniti naše zakone koji postoje i u krajnjoj liniji kako ćemo zaštititi građane. I evo, ja vas pozivam, ja nisam za ulazak Srbije u Evropsku uniju. Vi jeste. Ugledajte se na evropsku praksu, ugledajte se na praksu Evropske unije i primenite ono što su radile sve ostale države Evropske unije. Malo prepominjanih, 13 država koji su imali taj problem, sve u Evropskoj uniji sve rešile. Ostala je Srbija kao ostrvo. Mi smo to ostrvo koje ne rešava, jer ovde banke mogu da rade šta hoće. I to je suština problema. I nemojte da dođemo da nas Evropski sud natera da mi iz budžeta to platimo, jer ćemo sigurno platiti. Ali do tog momenta, ko zna koliko će još ljudi da se ubije i da bude upropašćeno. Pa jel vi znate za razne institute koje štite ljude od banaka? Jel znate da skoro sve države u svetu štite prezadužene ljude? Koji su došli u poziciju da su prezaduženi pa i svojom krivicom ili nekim objektivnim razlogom, pa opet i njima se nudi zaštita. I mi nemamo takav jedan zakon. A imamo slobodu kreditiranja. Tako da ovde moramo misliti na čelu pravičnosti i na čelu savjesnosti. Jer banke su vrlo dobro znale šta rade. I zbog toga su bile kažnjene, ali nažalost nisu trpele ni posljedice ni u toj Evropskoj uniji, jer su se i tamo lepo naplatile. A kod nas rade šta hoće. I radile su šta hoće i dan danas rade šta hoće. A ni vi, ni ja nismo zbog toga krivi. Ali je to tragično jer mi, i vi i ja imamo moć da to okončamo i sprečimo, samo je potrebna naša volja. A nažalost do sada nije bilo volje da se suprotstavimo onima koji nam sišu krv 18 godina i koji su nas upropastili.